svi istu sudbinu delimo, svi živimo. Ja živim za ovaj festival i od ovog festivala. Nadam se da će tako biti i dalje. Naša publika voli i žao mi je, najveći žal mi je i dalje što ne možemo da otvorimo salu potpuno. Mi smo prošli godišnji festival upravo pomerili, zato nadajući se da će moći što više ljudi i vas i ostalih da vidi, ali nažalost to je svega manje od četvrtine sale će moći da se koristi da bi se ispoštovale sve mere koje predviđa zakon i uredba Vlade Republike Srbije. A siguran sam da će ono što će se videti sa scene biti dovoljan razlog da izazove veliko interesovanje, ne samo u Užicu, nego u celoj našoj zemlji i regionu, jer ovo je prvi festival koji će se u takvom formatu pojaviti posle ovih svih problema.